Tribina Naučnik diplomata i Rodoljub Pupin održana je na Pravnom fakultetu u Novom Sadu. Okupila je eminentne učesnike, a prikazan je i kratkometražni film o velikom naučniku. Događaj je pratila i naša novinarka Ilijana Berber. Ilijana, Pupin, večna inspiracija. Tako je, Tamara, dobro si primetila, a to isto smo mogli i mi da zaključimo tokom tribine. Kao što možete da vidite, mi se trenutno nalazimo u praznom amfiteatru Pravnog fakulteta za privredu i pravosuđe zbog toga što je pre nekih 15 minuta završena tribina pod nazivom Naučnik, diplomata i rodoljub Mihajlo Pupin, a inače amfiteatar je bio ispunjen gotovo do poslednjeg mesta, tako da su studenti i profesori iskazali zaista veliko interesovanje za ovu temu. Na tribini su govorili dr. Ivan Bošnjak, on je državni sekretar u Ministarstvu za ljudska i manjinska prava, zatim profesor dr. Dragan Soleša, on je rektor Privredne akademije, Univerziteta Privredna akademija u Novom Sadu, zatim profesor dr. Zoran Pavlović, prorektor za međunarodnu saradnju i na posledku Aleksandar Stanić, to je autor kratkometražnog filma o Mihajlu Pupinu, koji smo imali prilike, kao što si i ti rekla sada u najavi, da pogledamo tokom tribine. Mogli smo da čujemo zaista puno detalja o životu i radu Mihajla Pupina, međutim ja ću evo sad za ovo uključenje samo da izdvojim po neku crticu. Naime, doktor Ivan Bošnjak je rekao da je Mihajlo Pupin bio naučnik, profesor, ali vrlo važan i velik diplomata tokom Prvog svetskog rata, da je zaštitio više od 130 svojih patenata u 24 zemlje sveta, te da je to sve zaista jedan dobar povod da ovako obeležimo jubilej, a to je 170 godina od rođenja Mihajla Pupina. Na posledku je i profesor dr. Dragan Soleša rekao da ima nameru da u nekom narednom periodu organizuje jedan veliki skup koji će biti organizovan upravo na temu života i rada Mihajla Pupina, te da se svakako nada da bi on mogao da postane i tradicija. Detaljnije o svemu naše gledaoci će moći da vide u nekim narednim informativnim emisijama. Za sada toliko. Tamara.